Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jednu hroniku regiona televizije Banat. Četvrtak je 9. februar, 17:10. Mi počinjemo naše današnje druženje, za koje smo ponovo pripremili mnoštvo zanimljivih tema. Sa nama su i ovoga puta, kao što ste već navikli, naši sponzori Hitim, prodavnica računara IT opreme i tehnike, koja u prodajnom objektu u ulici Đure Jakšića 3 preko puta od DDR-a nudi širok asortiman proizvoda za vaš privatni i poslovni prostor. Poručuje vam, mi prodajemo dobre računare. Unikat autoservis i perionica nalazi se u Zelengorskoj ulici broj 2 u Vršcu. Brine se o higijeni i ispravnosti vašeg vozila i poručuje, ukoliko želite da vaš ljubimac na 4 točka ostane unikatan, da obavezno posjetite autoservis i perionicu Unikat. Naravno, u današnjoj emisiji uz brojne zanimljive teme imat ćemo i zanimljive goste. Čekuju nas značajni jubileji organizacija i ustanova sa teritorije Vršca i svi oni pripremaju zanimljiv program tim povodom, pa ćemo pričati o tome. Februar će obilovati brojnim humanitarnim akcijama, pa ćemo najaviti i većinu tih događaja i predočiti vam načine na koje možete da se uključite i pomognete onima kojima pomoć najpotrebnija, a druge organizacije pripremaju i zanimljive radionice koje su otvorene za sve zainteresovane i što je najbitnije, besplatne su. O svemu tome pričat ćemo sa našim gostima, a naravno tu su i priče o drugim zanimljivim događajima iz našeg grada. Temperatura u Vršcu trenutno je 2 stepena, relativno vlažnost vazduha 65%, vazdušni pritisak 1018 milibara, duva jugoistočni vetar brzinom od 5 do 9 metara u sekundi. Usled očekivane biometeorološke situacije osobama sa respiratornim, mentalnim i cerebrovaskularnim oboljenjima savjetuje se naročita opreznost, a bolovi u kostima i zglobovima, razdražljivosti i glavobolja su mogući kod meteoropata. Savjetuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima, neophodne dodatne pažnje svim učesnicima u saobraćaju. Za sutra, kažu, u Vršcu bit će umereno oblačno, temperatura će se kretati od minus 2 do 4 stepena, a u ostalom delu zemlje bit će hladno i uglavnom suvo sa slabim i umerenim jutarnjim mrazem i dnevnom temperaturom malo ispod prosječnih vrednosti. Ona će se kretati od 0 do 5 stepeni. Evo kakve nas vremenske prilike očekuju i u narednim danima. U Srbiju je stigao novi hladni talas koji će trajati 7 dana, a verovatno i duže, kažu meteorolozi. Ipak, obzirom na to da je Balkan pod uticajem anticiklona, ozbiljnijih padavina neće biti. Temperature će se kretati uglavnom do par stepeni iznad nule, a izuzetak će biti istok Srbije, gde temperature neće prelaziti nulu, jer je taj deo zemlje pod uticajem Karpata. Ono što je posebno zanimljivo, to je da je došlo do velikog preokreta u samo 36 sati, a količina padavina smanjila se u kratkom vremenskom roku sa 20 ml na skoro 0 ml, što nije tako čest slučaj. Snega će biti u manjim količinama u nizijama, dok Kopaonik, Zlatibor i planine od preko 1000 metara mogu dobiti određenu količinu snega. Kroz 2 dana čeka na sunce, malo oblaka i uglavnom suvo vreme u većem delu Srbije. Očekuju se slabi i umereni jutarnji mrazevi i dnevne temperature malo ispod prosječnih vrednosti od 0 do 5 stepeni. U Košavskom području duvaće umeren i jak jugoistočni vetar na jugu Banata i u Donjem Podunavlju, povremeno sa udarima olujne jačine. Početkom naredne sedmice vetar u postepenom slabljenju. U Vršcu do kraja nedelje uglavnom vedro i bez padavina, jutarnje temperature od 0 do minus 3, najviše dnevne od 3 do 7 stepeni. Do kraja meseca prognozira se period prosječno hladnog vremena, povremeno praćenog padavinama, i to uglavnom kišom, koja se očekuje oko 13., 14., 16., 17., kao i početkom i sredinom 3. dekade februara. Zbog neadekvatno izgrađene vodovodne mreže došlo je do pogoršanja kvaliteta vode u Malom Žamu. Mi podsjećamo meštane da je za sve njih obezbeđena pijaća voda putem cisterne koja će biti u selu svakoga dana od 9 do 12 časova. Ona po dolasku obilazi sve seoske ulice kako bi meštani mogli da ispred svojih kuća natoče pijaću vodu, a onda će potom sve do 12 sati biti u centru sela kako bi mogli da tamo dopune potrebne količine. Javno preduzeće 2. oktobar i gradska uprava radit će u narednom periodu na popravljanju kvara i unapređenju vodovodne mreže u ovom mestu i očekuje se da uskoro svi problemi budu otklonjeni. Podsjećamo i na apel Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno Policijske uprave Pančevo. Oni pozivaju građane da, ukoliko prepoznaju osobu sa snimka, to jave na telefon 192. U pitanju je
Muškarac osumnjičen da je na teritoriji Pančeva izvršio više krivičnih dela razbojništva. Policija, dakle, poziva sve koji ga prepoznaju ili imaju bilo kakvu informaciju o ovoj osobi da obaveste dežurnu službu policijske uprave Pančevo na 192 ili da pozovu najbližu policijsku stanicu. Što se tiče naših najstarijih sugrađana, podsjećamo da isplata prvog dela januarskih penzija na kućne adrese na šalterima pošta počela danas. Za penzionere koji podižu penzije preko tekućih računa, isplata će početi u petak 10. februara, objavljeno je na sajtu PIO fonda. Kada pričamo o našim starijim sugrađanima, značajnu ulogu u pospešivanju kvaliteta njihovog života ima gerontološki centar u Vršcu. Oni za njih organizuju brojne aktivnosti i različite posete. Posećuju ih deca iz gradskih škola i vrtića, pevači, predstavnici različitih udruženja. Oni zajedno slave rođendane, organizuju zajednička druženja u prostorijama doma. Ali ono što ovaj dom za stare ima, a nema ni jedan drugi u zemlji, jeste dan za ples i to svake nedelje u jednom danu. Ovako je jednom nedeljno u gerontološkom centru u Vršcu. Kada muzika zasvira, onda i srce zaigra, pa godine i nisu važne. A oni koji su na podijumu imaju dosta, od 75 do 85, a poneko i više. Ana Fijatović i Dušano Grizović, koji je duboko zašao u devetu deceniju, rado zajedno zaigraju, a sve je počelo upravo sa Anom i njenom idejom. Bila sam kući i gledala iz Amerike u jednom gradu isto tako. Posle doručka jedan sat plešu, za bolji krvotok, ljudi su veseliji, tako i mi. I onda ja došla i predložila direktoru, zamolila ga, prihvatio i eto. Dušan kaže da mu je lepo, samo je podiju mali, a valjalo bi i više igrača. Moglo bi i življe, da je veće društvo to bilo. Ovako svi se nekako uzdržavaju, stide i tako. A trebalo bi da bude malo opširnije. To je jedna ovako rekreacija koja je dobro dođe u ovim danima našim ovde, unosi malo vedrine. Dan plesa održava se svake nedelje od oktobra prošle godine. Zaposleni kažu da su znali da će odziv biti tako dobar, krenuli bi i ranije. Jako su zainteresovani, jako vole, a interesantno je da dolaze pored onih koji plešu, dolaze i oni koji nisu u mogućnosti da plešu, ali eto, sede, gledaju, uživaju u muzici. To je ranije bilo organizovano u jednom manjem prostoru. Međutim, kako je vreme prolazilo, sve više i više njih je dolazilo, pa smo morali da se prebacimo ovde u ovaj hol. Je li teško naći partnerku? Pa malo teže, za nas starije malo teže, ali nađe se, da, nije. Koji ples najviše volite? Pa ja plesem i sam slabo plesem u moje mlade godine, ali volim tango, volim sve ostale ovako pomalo. I tako ređaju se igre jedna za drugom. Nekako najviše prija valcer, ali i one malo brže. A svaki ples završava kolom. Oni koji ne igraju uživaju u muzici i lepom prizoru i bodre jedni druge. Pa ko nakon ovih slika može da kaže da u ovom domu nema više života nego u nekim drugim sredinama i da nije tačna ona narodna da je čovek mlad dok mu je mlado srce. Bliži nam se i 14. februar, dan Svetog Trifuna, koje kao svoju slavu proslavlja i poljoprivredna škola u Vršcu. Naravno i ovoga puta pripremit će to i obeležiti svečano programom koji pripremaju đaci sa svojim profesorima. Sve od posluženja pripremit će i poslužiti takođe đaci. Naravno, bit će tu održana i tradicionalna manifestacija ocenjivanja kvaliteta vina i rakije. Ona se ove godine održava 25. put. Svake godine ima sve više prijavljenih izlagača i ove godine i rekordan broj uzoraka prijavljenih za ocenjivanje. Naravno, vrše se i hemijske analize uzoraka, kao i drugi testovi ovih napitaka. Najzanimljiviji deo ocenjivanja jeste svakako degustacija. Mi smo bili na degustaciji rakije, evo kako je to izgledalo.
Nakon laboratorijskih analiza uzoraka na red je došla i degustacija, prvo rakija. Iako ovaj deo posla deluje primamljivo, nije nimalo jednostavan, a pristupa mu se jer se tek na većoj temperaturi u ustima oslobađaju određene arome koje se ne mogu primarno osjetiti iz čaše. Da bi degustator što pravilnije ocenio proizvod koji mu je u tom trenutku u rukama, tu su sir i hleb da neutrališu mirisne materije iz prethodnog pića, a mleko kao glavni apsorbent alkohola omogućava da se degustira veći broj uzoraka. Ono što se ocenjuje jesu ove osnovne organoleptičke osobine, znači pre svega bistrina, zatim boja i što je najbitnije naravno miris i ukus koji nosi najveći broj bodova. U suštini trebate da se, što kaže, istrenirate tako da sve te neke nijanse koje se tiču mirisa, ukusa, boje razložite u svojoj glavi sa svojim čulima i da date neki objektivan sud o tome kako je to piće i u kom je kvalitetu. Koliko znači, čovjek se više trudi, više znači, pažnje posveti znači, tom procesu proizvodnje, utoliko će znači, krajnji proizvod da bude kvalitetan i odgovarajući za potrošnju, odnosno krajnji je cilj da potrošači koji konzumiraju rakije budu zadovoljni. Jako mali deo uzorka zapravo završava negde u stomaku, ovo sve ostalo tu nekako trebate da obezbedite da nepce i jezik budu ravnomerno natopljeni uzorkom, da bi vi prepoznali tu neke nijanse i taj neki mali deo koji vam završi, kaže, na kraju grla kako biste retronazalno mogli da vidite koje su još arome ili prime se eventualno nekih nečistoća, jer na većoj temperaturi ustima se oslobađuje još neke dodatne arome koje ne možete primarno da osetite iz čaše. Ovaj broj uzorka koji je sad prijavljen nije uobičajen, da tako kažem, za degustaciju. To je ovako dosta naporno. I za naša čula, znači, da budemo znači, realni s jedne strane, a s druge strane treba ipak izdržati sadržaj alkohola. Boga mi, ovo je za sad rekord, tako da ne bi znao da ti kažem koliko će ovo danas biti naporno, ali prošli put kad je bilo za neki 10-15 manje, bilo je vrlo naporno. E sad ovo danas preživjet ćemo ovdje. Kako bi proizvođači stekli realan uvid u kvalitet svoga rada, potrebno je pravilno oceniti svako piće, a to zaista neće biti lako jer je ove godine pristigao znatno veći broj uzoraka. Imamo 51 voćnu rakiju, 12 rakija od grožđa, 15 uzoraka belih vina i 19 uzoraka crvenih vina. Ove godine znači, imamo, normalno kao što je standardno, Vršac i okolina, imamo dosta izlagača iz Pančeva i što je veoma interesantno, dosta izlagača iz Valjeva. Povećao se broj prijavljenih u odnosu na prošlu godinu za neke otprilike 30%, tako da tendencija je da svake godine sve više i više individualnih poljoprivrednih proizvođača dolaze kod nas u školu i da izlažu svoje proizvode. Razlog tome je i stručnost i kvalitetna oprema kojom se vrše hemijske analize svakog uzorka koji garantuju da su dobijeni referentni rezultati, a ocene dobijene ovde značajno su preporuka za svakog proizvođača. Degustacija vina prijavljenih za ocenjivanje kvaliteta koje se u ovoj školi održava već 25. put održat će se u petak, a najbolji proizvođači po tradiciji bit će proglašeni na dan školske slave Svetog Trifuna 14. februara. Mi prodajemo dobre računare. Vaš Hit Team. Ako želite da vaš ljubimac na četiri točka ostane unikatan, posetite autoservis i perionicu Unikat. Februar nije značajan samo za poljoprivrednu školu i one koji slave Svetog Trifuna. To je bitan datum i za Udruženje za promociju nauke, kulture i umetnosti Tačka susretanja, koji na taj dan proslavlja svoju treću godišnjicu. I ove godine rođendan će obeležiti prigodnim programom, a već pripremaju i zanimljive akcije i nove događaje u prostorijama Udruženja u Salonu kod Porte. O svemu tome razgovaramo sa Marijom Žamac. Dobar dan i dobro došla. Dobar dan, hvala. I slikarkom Nevenom Čolakov, koja će nam detaljnije približiti prvu akciju, odnosno događaj koji nas očekuje već 14. Dobar dan i vam. Dobar dan.
Marija, evo, treća godišnjica Tački susretanja, pratili smo brojne vaše događaje i zaista ste nekako popunili onu malu prazninu koju smo imali u tim kulturnim događajem, jer je zaista bilo svega kod vas. Imali ste dosta književnih večeri i promocija i muzičkih druženja, bilo je zanimljivo. Tri godine, možda delo je malo, ali s obzirom na to šta ste sve do sada uradili, značajni bili. Da, ovim tempom, ako budemo nastavile. Pa, treća godina kao nosi određene odgovornosti, pošto smo mi sada ljude već navikli da mi godišnje imamo preko 30, upravo smo imali čak i 40, čini mi se, događaja. Tako da treba razmaziti ljude da se naviknu na kulturu, treba biti što više izložbi i performansa i muzičkih večera, imali smo baš svačega ove godine. Imali smo izložbu stripa, to je bilo sjajno. Imali smo predstavu, učenici hemijske škole su spremili po tekstu Branislava Nučića, pa imali smo silne tribine o zdravlju, o psihičkom zdravlju, fizičkom zdravlju, imali smo meditaciju, bijemo hanđi u Vršcu, to je recimo bilo mnogo interesantno i vrlo posećeno. Imali smo Vetrograd ove godine, šta smo još imali mnogo interesantno. Da, književne večere, imali smo serijale. Imali smo Rok pod kulom, Gorana Kukića, imali smo filmske večeri sa Časlavom Vasićem i naravno ništa bez naših moderatora Dejan Maki i Jelena Marinkov, naši dragi književnici koji su ugostili bezbroj književnika koji su stvarno bili sjajni. Imali smo Pavle Zelić i Dragan Paunović, družina Dardaneli, sjajno veče za ljubitelje stripa. Marko Šilić Marčelo je doveo tu neku mlađu publiku kojima je bliže njegov način pisanja. Tako da izložbe, književne večeri, predstave, tribine, nadamo se još boljoj godini 2017. Tako da. Prostor već odavno postaje mali za broj ljudi koji posećuju, iako je to ono, možda počelo malo stidljivo i možda sa nekom određenom dozom skepse. Već imate problem u ovim, da kažem, hladnijim danima kada mora da se bude unutra. Pa eto. Malo bude gužve, ali ne smeta s obzirom na kvalitet sadržaja. Pa da. Nadamo se da i ljudima ne smeta što se gure, evo sad će opet lepo vrijeme, pa imamo i baštu, ljudi su već navikli, to smo imali humanitarnu izložbu Vlade Marinković. To je bilo isto, deo izložbe bio u samom salonu, deo je bilo napolju i eto kao, ako su ljudi zaista za nešto zainteresovani, nije im problem i malo da se stisnu i da izdrže i toplotu i hladnoću, mislim stvarno ima šta da se čuje i vidi. 14. februar, rođendan udruženja, pripremili ste program i za taj i za sutrašnji dan. Da. 14. februara, kao i svake godine, za godišnjicu uvijek imamo neki program. Muzička škola Josip Marinković ponovo je spremila neki, ne sumnjam, sjajan program. Imaćemo humanitarnu izložbu na kojoj je Nevena, za koju je Nevena zadužena i sve organizovala. Imaćemo, šta još... Pa u principu svake godine i svake godišnjice dođu ljudi. Mi uvek pozovemo čitav grad. Ako ste s nama u toku godine, tu smo i za godišnjicu, dođete nam na rođendan. Imamo 15. februara, znači odmah nakon godišnjice, kao slavu ljubavi, imamo Priče mi o ljubavi sa Suzanom Vemić. Priče mi o ljubavi. To će biti jedna radionica, tako da mi nastavljamo zapravo to kao bavimo se i kulturom i vašim zdravljem. Samo sratite, dođite, vidite, čujte. Nastavit ćemo kasnije i pitaću te možda za planove za ovu godinu, da kažemo nešto više o toj humanitarnoj izložbi koja se otvara baš na rođendan udruženja. O čemu se zapravo radi? Pa meni je velika čast da evo najavim tokom ove proslave godišnjice i jednu humanitarnu izložbu. Naše kolege, slikari, vršački slikari i fotografi, udružili smo se i ovom prilikom napravili smo jednu prodajnu izložbu slika. Među onima koji učestvuju su naše drage kolege Anica Radošević, Zoran Turkan, Vlada Marinković, Darko Sekulić, Vladimir Predić, Mario Fijatović, Ivan Blanuša, Nikola Mitrovski i Nevena Čolakov. Jako mi je drago što su se ljudi odazvali i sav prihod od ove izložbe ići će upravo udruženju Fizio, dakle udruženju fizioterapeuta za pomoć sportistima i osobama sa invaliditetom. Oni su bili vaši gosti i pretpostavljam da su gledaoci upoznati sa njihovim radom. Dakle, eto, smatram da smo mi odgovorni da kao umetnici i kao, to su moje kolege iz škola, pošto radim u školi,
kao neko ko se bavi prosvetom, budemo primer i našim đacima i našim sugrađanima, mada moram da kažem da smo mnogo toga o humanosti naučili upravo od naših đaka. I pre ove izložbe, 9. ide isto jedna humanitarna utakmica koja je takođe namenjena upravo ovom udruženju. Da, Vrščani iz srednjih škola, oni su već najavili i program, podsjetit ću večeras od 19 časova u Kongresnoj dvorani Centra Milenijum, oni organizuju priredbu pod nazivom Reci ne nasilju, kojim će skrenuti pažnju na ovaj veliki problem, ali takođe ima humanitarni karakter i prikupljaju sredstva i za udruženje Fizio i za Parakvad, ali i za svratište za decu u Beogradu. Dakle, s njima smo pričali, evo utorak, i oni su nam predočili njihove ideje. Dakle, ima nas dovoljno humanih i probudili smo tu ideju i kod naših najboljih. I nadam se da će to ostati praksa, jedna lepa praksa i za ovo udruženje i za druga udruženja za pomoć kojima je to najviše potrebno. Umetnici su nekako tu na prvom mestu da budu odgovori za takse. Kako ste zamislili da se realizuje čitava ta prodaja slika? Pa evo, prvo da se zahvalim koleginici Jeleni Gurički koja je napravila ove pozivnice i plakate. Marija je pozvala i uopšte, znači želim da se zahvalim i predsjedništvu zapravo udruženja Tačka susretanja, koji su nam izašli u susret da u ovom prostoru organizujemo izložbu. Dakle, izložba će trajati nekoliko dana, znači otvaranje će biti 14. februara, a dežurstva će biti i narednih 4 dana do 18. februara. Koje su cene fotografije i slika? Cene su različite. Od do? Pa recimo od 2000 do 30.000 dinara. Da, u pitanju su zaista umetnička dela koja i vrede. Dakle, uglavnom umetnička dela akademskih slikara i fotografa. Tako da ja se nadam da će da se to dopadne našoj publici. Da će biti dobrog odziva, naravno, da će prikupiti značajna sredstva. Jer je da bude zaista udruženje Fizio neophodna su finansijska sredstva kako bi nastavili svoj rad, jer i dalje nemaju rješeno to finansiranje, a potrebno je zapravo obezbediti sredstva za plate tim fizioterapeutima koji besplatno pružuju usluge svim osobama s invaliditetom, a znamo svi koliko je potrebno da oni redovno imaju te terapije. Izvinite, također ćemo staviti jednu kutiju gde će gosti moći da prilažu i dobrovoljni prilog. Znači, neće morati samo da kupuju slike, znači, bit će tako jedna. U svakom slučaju, dođu pa makar nek pogledaju sva ta dela koja budu izložena. Marija, u Tački je, kao što si već pomenula, bila i jedna humanitarna izložba fotografija. Kako je to proteklo? Kakav je tu bio odziv? Da znamo otprilike šta možemo da očekamo sad. Ako se doći po prethodnim akcijama koje su se desile u Tački i susretanja, bit će verovatno super. Izložba Vladimira Inkovića je bila namenjena, sav prihod je išao u udruženje Otvoreno srce sveta i Parakvad. Tako da još dva udruženja u našem gradu koje zaista treba i mnogo sredstava i ljudi bi trebalo da se fokusiraju na taj deo. Svi mi tako smetnemo suma da postoji drugi deo sveta osim nas. Tako da, izložba je bila sjajna i protekla je stvarno super. Hvala Vladimir Inkoviću. Tako da, trebalo bi da bude sjajno. Sad mi krećemo uvek u slavu ljubavi, bilo bi sjajno da se to sve proda, da se provodi humanost kod ljudi. Kao ovo je četvrta, čini mi se, akcija humanitarna koja se dešava u salonu. Tako da, nadamo se najboljom, znači pozivamo sve sugrađane da dođu, da ko ne može da odvoji od 2 do 20-30 hiljada, uvek može da ostaje dobar otvoren prilog, znači verujte koliko god da je to malo, uvek to malo nekome je mnogo znači. Da li postoje već planovi za ovu godinu što se tiče udruženja Tačka susretanja? Da, uvek ne smemo da otkrivamo, ali sudeći po prethodnoj godini gde smo imali Iliju Bakića koji je dobio sad nagradu Stanislav Lem, pa Goran Skrobonja, pa bio nam je tu Šajtinac koji je pisao Huddersfield koji smo svi gledali. Sad onako prosto ja koja sam u Tački susretanja jedva čekam narednu godinu, ali kao neka to ostane tajna za sada. Evo sada prva akcija koju imamo
je, dakle, godišnica salona gde će biti humanitarna izložba. Nakon toga je Suzana Vemić sa pričanjem o ljubavi, tako da lagano čeka nas dobra godina. Naravno, vidimo se onda već utorak u salonu kod Porte. Hvala puno na gostovanju. Hvala. U nastavku pričamo o još jednom jubileju. Naime, Narodno pozorište Sterija obeležava 72 godine postojanja, 10. februara je njihov rođendan. Na tim povodom već večeras od 20 sati na velikoj sceni Beogradsko dramsko pozorište izvešće predstavu Ljudmile Razumovske, Draga Jelena, u režiji Milenije Stamenković. Osim toga, oni pripremaju i premijere dve nove predstave. Jedna je predstava profesionalne scene na rumunskom Petru Hrdu Krivac, a druga je predstava srpskog ansambla Mama. Više o ovim predstavama i ostalim planovima pozorišta u narednim. Profesionalna scena na rumunskom jeziku spremila je Krivca po tekstu Jona Boješua, a predstava će biti izvedena na velikoj sceni i titlovana na srpskom, s tim što će publika biti na pozornici s glumcima. Ova multimedijalna predstava će prvi put biti izvedena 14. februara u 20 časova. Mogu da kažem da je tema predstave večito pitanje krivice i oprosta. Mi smo dodali predstavi dramaturški da opravdano neke audio-vizualne efekte, ali svakako da se predstava bazirana na stanjima glumaca. Ima dosta promjena stanja, tako da je interesantno kako za širu publiku, tako i za gledalce koji ne posećuju često. Radimo zajedno sa našom glumicom i rediteljkom Elenom, znači ona je po četvrti put ovde kod nas. Ovo je jedna psihološka drama. I meni je izuzetno zadovoljstvo što zajedno sa njom glumim u ovoj predstavi i nadam se da će publika lepo prihvatiti ovu našu predstavu, da će razumeti u potpunosti i da će se posle predstave malo i zapitati šta znači život. Elena Ivanka je izjavila da joj je veoma drago što ponovo ima priliku da sarađuje sa vršačkom scenom i pohvalila autorku predstave Mama na tome što je u svom delu dala prioritet ženskim ulogama. Naime, ova predstava, čija će premijera biti 21. februara u 21 čas, na suptilan način obrađuje temu prava žena, a govori o tome šta znači biti trudnica i majka u 21. veku, sa pritiscima, sugestijama i savetima koje dolaze sa svih strana. One su uvek nekako u sredini raznih nekih saveta koje dolaze uglavnom od dobronamernih ljudi, ali kao što svi znamo, ponekad je put do pakla popločan dobrim namerama. One se nalaze između dva sveta, od kojih je jedan taj neki starinski, svet njihovih baka, koji u krajnjoj instanci ponekad odlazi u ono što u narodu zovemo babske priče. A sa druge strane je u ovom modernom svetu, koji u krajnjoj instanci vodi ka potpunoj kontroli. Tačnije, ja bih rekla, ka iluziji kontrole. Najavljeno je da će u buduće rumunska i srpska scena produbiti saradnju. Od ovog trenutka na svaki konkurs na koji se svojim projektom prijavi Narodno pozorište Sterija, paralelno će se prijaviti i profesionalna scena na rumunskom jeziku sopstvenim. Jedna takva predstava je već u planu. Jedan ozbiljan projekat koji već možemo da otkrijemo, planiramo 14 uloga, ali istovremeno da bude sufinansiran opet i od Pokrajinskog sekretarijata za kulturu. Naravno, tu želimo da poboljšamo saradnju i da napravimo neku sinergiju i zajedno sa scenom Narodnog pozorišta Sterija i naravno, zašto da ne, jedan zajednički projekat. Vršilac dužnosti direktora Narodnog pozorišta Sterija Marina Lazarević najavila je i gostovanje jedne predstave. To je eto moje, što sam ja donela, zakazano za 2. mart. Predstava je Primadone u režiji Irfana Mensura, igraju Rada Đurićin i Tanja Bošković. Predstava slavi pozorište i to je neko pozorište koje ja volim. I htela sam eto da dovedem tu predstavu, pa ćete kroz tu predstavu negde videti u kom smeru bih ja volela da ide pozorište dalje. Nova direktorka dodaje da će tokom svog jednogodišnjeg mandata raditi na tome da vršačke predstave što češće gostuju u drugim gradovima, ali i da će drugi češće gostovati u Vršcu. Pozdrav svima! Biti najbolji u svojoj klasi je zaista teško, ali ako imaš dobar tim stručnjaka iza sebe, vrhunski rezultati su zagarantovani.
za Roventa Team u klasi do 750 vati. Takmičar Cyclonic pod rednim brojem RO3786. Za vas predstavljam vrhunskog šampiona u kategoriji usisivača. Brend Roventa je još jednom dokazao da planira da ostane daleko ispred svih. Sa izuzetnim 3A performansama, najbolji u klasi za usisavanje čvrstih podova, u kategoriji filtracije prašine gde postiže čak 99,98% filtriranja i u uštedi energije. Usisivač Roventa jačine 750 vati daje neverovatne rezultate. Velika prednost ovog usisivača sa posudom za prašine Advanced Cyclonic kapaciteta 1,5 litra je što je snaga usisavanja konstantna i ne zavisi od napunjenosti prljavštinom. Ono što bih ja naglasio jeste da ovaj mališan zaista izgleda kao neko futurističko vozilo. Pa hajde da ga probamo. Ako želite ovaj usisivač, posetite najbližu radnju Tehnomanije ili pozovite call center na 011-3713-713 i ovaj usisivač može stići na vašu kućnu adresu. Ne zaboravite, besplatna je dostava. Mi se vidimo uskoro sa predstavljanjem novog aparata. Prijatno! Tehnomanija. I u nastavku pričamo o zanimljivim događajima koji su organizovani u našem gradu i, kao što smo rekli, većina je humanitarnog karaktera. Uključuju se brojne organizacije iz našeg grada, nevladina organizacija Edu Akcija koja okuplja mlade koji su spremni da menjaju svet i učine Vršac boljim mestom i Funky Business muzička organizacija koja je mladima već jako dobro poznata po organizaciji fenomenalnih žurki. Organizuju određene događaje, neki od njih su organizovani u njihovoj zajedničkoj saradnji, ali imaju i svoje samostalne događaje. Sa nama su u studiju Andrija Ratković iz Edo Akcije. Dobar dan i dobro nam došao. Pozdrav vas našu. I Bojan Kukić, Funky Business. Dobar dan i tebi. Dobar dan. Evo, krenut ćemo od vas, zato što već večeras imate jedno zanimljivo događanje i poziv svim zainteresovanim građanima da se uključe. U pitanju je jedna zanimljiva radionica. Tako, ja bih pre svega želeo da se zahvalim na pozivu. Pored toga, znači, moje večerašnje prisustvo ovde je dvojako, da kažemo. I predstavljanje DJ radionice, da kažemo, u sklopu neke urbane muzičke kulture, koje će se održavati svakog četvrtka tokom februara u terminu od 20 časova do 22 u prostorijama kluba Izazov u ulici Ive Milutinovića 27. Pretpostavljam da većina ljudi zna kako da dođe do te lokacije. A pored toga, znači, Andrija će malo više reći o humanitarnoj žurci koja će se sledeće nedelje održati u istom prostoru. Ovom prilikom, eto, pored toga što sam se, kažem, zahvalio na gostoprinjstvu, želeo bih da malo kažem nešto više i o našoj organizaciji Funky Business. Za one koji ne znaju, mi smo nastali još 2010. godine, iako smo većina nas koji su danas članovi Funky Businessa otprilike na vršačkoj sceni od nekih 10 godina možda, ali smo tek negde 2010. shvatili da imamo neki isti cilj, a to je predstavljanje neke muzike koja nije toliko, da kažemo, pristupačna ni u medijima, toliko nekoj široj publici, ako je to naravno moguće i ako ima zainteresovanih. Po broju ljudi koji dolaze na vaše žurke, zaključujemo da zaista ima interesovanja. Hvala, da, mi se zaista trudimo da to bude nekako što profesionalnije organizovano i nastavit ćemo u tom smeru. I sada ste rešili da svoje iskustve i znanja podelite i sa drugima koji su možda malo više zainteresovani za čitavu tu scenu. Tako je. Tema, znači, DJ radionice, kao što sama reč kaže, u principu je predstavljanje neke tehnike puštanja muzike
kao i razgovor o samoj muzici i istorijatu muzike, elektronske, ne samo naravno u Vršcu, nego i šire. I, kažem, pored toga što ćemo objasniti tehnike puštanja muzike, ideja je da i pričamo malo i o opremi koja se koristi i iskreno se nadamo da će biti zainteresovanih za ovaj događaj. Kada pričamo o opremi, ranije kada pomenemo DJ-eve, to su bili gramofoni pa sa dve, tri ploče koje se, sa više ploča koje se menjaju na dva gramofona i pušta se, malo je sada sve to drugačije sa napretkom tehnologije, malo je unapređen čitav sistem, jel ćete imati i radionice i sa gramofonima ili ćete se bazirati samo na novoj tehnologiji? Pa ideja je da zaista budu šarenolike te radionice kada je u pitanju oprema koja će se koristiti. Znači, od nekih osnova bismo krenuli te neke muzičke teorije, da kažemo. Koristili bismo danas najzastupljenije, naravno, najzastupljeniju opremu, a to je, naravno, računar sa pratećim MIDI kontrolima i miksetom, dok bismo, naravno, kako to odmiče i ukoliko ima naravno više zainteresovanih, proširili sa drugom opremom. Oni koji su zainteresovani, treba samo da se pojave. Tako je, ulaz je besplatan, nadamo se, kažem, velikom odzivu, nadamo se uopšte da će biti prvo zainteresovanih za sve to i da će biti propraćeno i na socijalnim mrežama i u medijima, tako da eto, pozivamo još jednom sve zainteresovane da nam se pridruže. Večeras od 20 časova u klubu Izazov. Takođe, kažem, svakog četvrtka tokom ovog meseca, a za budućnost neku ćemo još razmisliti i obavestiti već. Pričat ćemo, naravno, kada se to bude dalje organizovalo. Rekao si, dakle, već i utorak za Dan zaljubljenih, žurka, takođe u klubu Izazov. Ko će nam puštiti muziku? Tako je, Funky Business će se uključiti u ovu humanitarnu žurku. Mi se zaista trudimo na svaki način da doprinesemo i kulturi u ovom gradu i bilo kakvim humanitarnim dešavanjima. Muziku će puštati, znači, narednog utorka u klubu Izazov, Moja malenkost, takođe iz Funky Businessa DJ Diran i iz kluba Izazova DJ Hipnotik. To sve počinje u 22 i dobar provod je svakako zagarantovan uz put i da pokažemo svoje pomoćnosti. Jeste, pozivamo znači sve ljude koji planiraju dolazak na ovaj događaj da sa sobom eto neki mali znak pažnje ponesu i doniraju to domu za decu i omladinu iz Bele crkve. O tome će nešto više reći naravno Andrija, pa da, eto, da, kažem. Naravno, Andrija, ova žurka samo je deo programa i humanitarnih aktivnosti koje organizuje Edu akciju u narednom periodu. Evo, kada smo je pomenuli, već da krenemo od toga i da malo približimo sve vaše planirane aktivnosti tokom februara. Tako je, dakle, februar onako jeste hladan, ali očekuju mnogo događaja koji će ga ugrejati, a pre svega, eto, 14. februara imamo ovu humanitarnu žurku gde smo nas par drugara koji smo, drugova i drugarica koji smo organizovali udruženje, došli na ideju da, eto, za jedan dan za koji imamo uvek nekako priču da li je Sveti Trifun ili je Sveti Valentin. E pa ajde taj dan da uradimo nešto treće, znači nešto humano, da učinimo za druge kojima treba podrška i pažnja s nekim svojim gestom. Dakle, taj dan u klubu Izazova 22 časa, svako ko dođe ili može dati novac ili može dati neki bilo kakav poklon u garderobu i slično, dakle, to će se sve poslati za Belu crkvu. Ukratko, dakle, naše udruženje Edu akcija je svoju, da kažemo, prvu i veliku organizaciju imala prošlogodišnjim organizovanjem TEDx konferencije koja je bila juna meseca u Vršcu. Dakle, to je neka naša prva akcija. Nakon toga slede upravo Filo kafeji koji su već par meseci se održavaju u Galerijani. Ovaj mesec takođe će biti Filo kafe 25. februara. Samo vreme je objavljeno na našoj Facebook stranici Udruženje Edu akcija, dakle na Facebooku. I ulaz, sama kotizacija za događaj bit će knjiga, eto recimo jedna, a samim tim pokrenuta je još jedna akcija, a to je upravo licitacija knjiga.
Dakle, na koji način to funkcioniše? Tako što će, recimo, sugrađani koji imaju neke knjige i želeli bi, recimo, da ih doniraju u humanitarne svrhe, fotografisati svoju knjigu, poslati fotografiju u inbox udruženja Eduakcija i na Facebook stranici se objavljuje koja je knjiga u pitanju i kreće licitacija za kupovinu te knjige. Novac od kupovine knjige uplaćuje se na račun udruženja i nakon toga prebacuje se za isto takođe za dom Beloj crkvi. Dakle, takođe humanitarnog karaktera i nakon toga osoba koja licitira knjigu i koja kupuje se pronalaze i razmenjuju knjigu. Kako ste došli na ideju da sve ove stvari organizujete i da sav prihod namenite baš domu Vere Radivojevića? Pa, onako u nekom razgovoru, da kažemo sastanku udruženja, mi smo razgovarali i eto, razmišljali smo koju neku akciju manje karaktera bismo mogli da organizujemo uskoro. Eto, palo nam je na pamet upravo humanitarna. Pre svega, inspiracija je bila u tome što neke dve devojke znamo za njih koje žive tamo u teškim uslovima, niti imaju podršku i pomoć, a u srednjoj školi su. I želeli smo na neki način da im pomognemo i da im olakšamo, da im pružimo neku vrstu podrške, kao i mnogi ljudi. Samim tim, želeli smo na neki način da upravo februar, koja nekako dugo uvek traje, pred proleće, da ga malo začinimo. Naravno, još bih samo dodao da će u toku marta biti organizovan srednjoškolski kviz znanja, dakle međuškolski, ali o tome detalje će... Da, o tome ćemo u martu pred kviz, pa ćemo onda najaviti sve što se događa. Za svaku pohvalu je što se veliki broj mladi zaista uključuje i skreće pažnju na probleme u našem društvu i što su spremni da iskažu svoju humanost i pomognu zaista onima kojima je to najpotrebnije. Ja se vama u ime svih njih zahvaljujem, a u ime čitavog našeg društva što pokrećete sve te inicijative i podstičete sve nas da razmišljamo o tim pozitivnim i humanim stvarima. Hvala još jednom, vidimo se na svim vašim događajima. U nastavku pričamo o još jednoj grupaciji kojoj zaista treba podrška javnosti i društva. U pitanju su oni koji su odlučili da se leče od zavisnosti od narkotika. Odeljenje za lečenje zavisnika od droga, specijalne bolnice za psihijatrijske bolesti dr. Slavoljub Bakalović prošireno je novim prostorijama. U pitanju je Centar za psihosocijalnu rehabilitaciju zavisnika koji su renovirali sami pacijenti od zapuštenog dela zgrade na zemljištu bolnice. Evo kako sve to izgleda. Na ideju su došli sami pacijenti odeljenja za lečenje zavisnika od droga, a budući da su imali dobru volju i profesionalnog građevinca na čelu, rukovodstvo bolnice im je rado izašlo u susret materijalom. U proteklih 6 meseci oni su vredno radili na tome da propadajuće prostorije dobiju novi sjaj. Uvedene su nove instalacije i obavljeni unutrašnji radovi. U samom tom procesu trudili se da napravimo neki možda i svojim radom doprinos svom komforu ili šta već. Odnosno i skraćivanju svog vremena možda kvalitetnije potrošiti i ostaviti možda za sobom nešto što će služiti i drugima. Došao sam ovde zato što mislim da bi mi, ne da mislim nego verujem da mi je ovo posljednja šansa u životu i očekujem da će mi mnogo, mnogo pomoći. Ona prostorija u kojoj smo bili je bila okej koliko toliko, ali ovde se ipak mnogo toga što se da i videti može ispuniti više nego tamo. Naravno da se zahvalim svima koji su učestvovali ovde, to su isto ovisnici koji se trudili da nam ulepšaju kao i zdravstvene službe kompletne ovog odeljenja. Standardne psihoterapijske aktivnosti, od kojih opet neke organizuju sami pacijenti, ranije su se odvijele u improvizovanom prostoru u samoj zgradi odeljenja. Nove prostorije će značiti pacijentima kako u pogledu komfora i estetike, tako i u pogledu kvalitetnije terapije. Daje nam preduslov da imamo lepo gde da nastavimo da radimo sa svojim pacijentima. Oni se tome raduju i ovih 6 meseci, koliko je trajao posao, jeste u stvari jedan vid radne terapije, radno-okupacijone terapije našim pacijentima. Smatrali smo da ćemo u ovom prostoru sa jednim adekvatnim programom lečenja koji obuhvata rad psihijatra, psihoterapeuta, defektologa, timski rad u vidu terapijskih zajednica, psihoterapije, reedukativnih radionica,
edukacija značajno poboljšati uspešnost lečenja pacijenata. Centar za psihosocijalnu rehabilitaciju će koristiti dobrovoljni pacijenti, ali i oni koji su tu po sudskoj meri obaveznog lečenja, kako od narkomanije, tako i od alkoholizma. Naš cilj jeste vežbanje socijalnih veština, znači asertivne komunikacije, prevazilaženja konflikata, rešavanja raznih stresnih situacija u kojima se oni nađu, jer u procesu lečenja zavisnika, ono gde se oni spotaknu kada se nađu van institucija, neophodno je naučiti ih kako. Zato nam i jeste trebalo da možemo sa njima da radimo kroz jedan duži vremenski period. Pre nego lekovi, ovakvim pacijentima je potreban upravo psihosocijalni tretman, u čemu mogu pomoći sportske aktivnosti kao što je stoni tenis i društvene igre koje su postale dostupne, kao i organizovani odlasci na kulturne događaje. Ovakve aktivnosti su važne za njih jer osim u poboljšavanju socijalnih veština, pomažu i stvaranju novih obrazaca ponašanja. Naše današnje druženje, sa nama su i ovoga puta bili Hiti, prodavnica računara IT opreme i tehnike, kao i autoservis i perionica Unikat. U 19 časova na programu televizije Banat žurnal sa najnovim vestima iz Vršca i okoline, a u 20 časova i 30 minuta emisije Razgovor s povodom gost emisije je Stevica Deđanski, predsednik Centra za razvoj međunarodne saradnje i politički analitičar. Ukoliko imate pitanja za njega, možete ih postaviti već sada na naš broj telefona 800200, na mail organizatori@tvbanat.com ili u inbox Facebook stranice televizije. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i želim vam prijatno večer.